Naše smene su u jednom oblačenju 4 sata. Pa onda imate 8 sati da se odmorite od kontakta sa virusom, to je jeli, i ono, znači te sve fiziološke potrebe, 4 sata ste u šok sobi, u zaštiti, dakle, to je bez vode, pića, hrane i odlaska do toaleta. Onda imate 8 sati odmora, da se malo regenerišete i opet idete 4 sata, opet ulazite. Otprilike svaka jedinica je imala od 16 do 21, 22 kreveta. Uglavnom su početkom aprila sve jedinice bile mahom pune. Mesto je bilo samo ono trenutka kad pacijent egzitira. Pa se brzo popunjava. Sada je potpuno druga priča, dve jedinice su ugašene, mislim da će još i treća da bude, da će klinički centar isto da se zatvori, tako da ostaje samo prostor stare hirurgije i stare kardiologije. Trenutno, ja sam završio na staroj hirurgiji, dakle do ovog odmora sam bio na staroj hirurgiji. Od petka bi trebao da uzmem novu zgradu kliničkog centra. Dakle, intenzivne nege su u novoj zgradi kliničkog centra, da, da. 20 i nešta postelja, onda imamo staru zgradu hirurgije sa prijemom urgentnim, to je jedan nivo, odnosno jedan šok. Onda imamo na spratu gde je nekada bila opšta hirurgija, tu ima 20-ak mesta, na trećem i četvrti sprat neurohiruški, urološki šok, takođe sa nekih 20-ak mesta. Druga, odnosno treća zgrada je stara kardiologija, stara interna, u prizemlju je isto mesto sa 13 postelja intenzivne neke. Procenat pacijenata koji su spašeni u odnosu na one koji su skončali za vaše vreme, kakav je bio? Pa ja mogu samo da pričam o intenzivnim negama. Pazite, to je potpuno druga priča. Znači, imate klasifikaciju pacijenta blagih, srednje teških, teških, gde su mi i najtežiji. Dakle, da. Kod mene je mali pacijent. Zaista mali.